stare. Sad da potignem ovo malo. Ne, neću da budem perverzan u ovim Mubareć danima. Dobrodošli svi, nemoj mi dira, ti si mi maler. Halal, jel? Prošli put mi tače mikrofon, polomi nogare, evo, plati 15 eura. Bilo. Da vas pozdravim sve, da vas pitam, jeste mogli iftarit? Jesmo. Ovo samo 4 jesmo, kaže. Ja muslimani. Šalim se, naravno. Ništa, ja sam ovaj napisao jednu ilahiju. Šta je smešno? Ali mi tu mi treba podrška, to je prateći vokali. Pa ćemo da podelimo publiku na 2 dela. Znači, od svetla pa tamo, jedan vokal, je li dogovoreno? Jeste? Upali to, nije naš. A drugi deo... A drugi deo, ovaj drugi vokal, može. Prvi deo peva... Hajde. Hajde, slobodno. Hajde. Ajde, stvarno lijepo, da se gubimo vreme, mislim, ono. Hajde, ne vidite se, mračno je tu, pazite što radite. Znači, hajde. Dobro, vi po sredini tu što ste po svetlima, vi se odlučite, hoćete li ovam ili ovam. Znači, vi ste neutralni. Drugi deo, hajde. Pa nije nego znači, hajde. Ali odjednom. Hajde, idemo. Da postim iftario bi se. Hajde, 3, 4 sad. To je to, sad idemo. Oni, vi, pa zajedno. Može, hajmo. A da dobro, nisam smislio jednu ilahiju, malo vas zajebavam. Da vidim koliko ste muzikalni. Hele, nisam. Ništa, to bi stvarno da vas pozdravim, što ste se odazvali u ovolikom broju, pored ovog nevremena i ove kiše koja nas je danas maltretirala. Mislim, ne na više, ali šta da se radi. Da pozdravim administraciju Pazarske sitne, sve naše sponzore da pozdravim. Da, pozdravim. Dobro, Nena Mujezina, njega ću da se lamim, što čini kedove prije nešto. Selam aleikum Neno, Maju Selinku i da pozdravim Mene. Hvala Lene. I da pozdravim ovaj mladi perspektivni bend iz Novopazarske gimnazije, Alhemičari. Molim vas jedan veliki aplauz. Dobro, sad da nastavim malo u Majinom stilu. Joj, juče sam bila na Kopaonik, u malim čardačima naravno. Slikala sam se, pila sam Red Bull i kafu i imala sam samo 50 lajkova na Facebook. Bože, dnevniče, šta da radim? Sutra dan sam otišla u diskoteku, slikala sam se sa drugaricom kako nazdravljam sa moetom, imala sam samo 70. Joj, da li da kažem drugarici da me slika u brusi gaćice, ono kao slučajno da postavim? Hoću, to ću da uradim 100%, pa nek puknu dušmani, imaću 300-400 lajkova. Sad oda da obučem ovaj moj Nike šuškavac i oda da zapušim miševima uši. Ona ta šuškavac ne odmara ga, upuhljala se u njega, znači kune se, on se raspada na nju, znači prilagodio se ono, skroz, utopio se, joj nije ga upralo od 99. Kada je naš pokojni predsjednik rekao, moj sin Marko nosi gajbe za 150 maraka, sin predsjednika. Nevjerovatno. Hoću da pomenem jednog lika. Mislim, ja ću da ga pomenem, ali neću da ga imenujem. I fatao sam njegove komentare po Facebooku. Like za sliku
i za vlasnicu. XXE. Kako me smaraju ovi komentari ovih uspaljenika koji ti se utrtkuju da ti se uljizuju. Reći ću samo da divno izgledaš. XXE naravno. Jel ovo anđeo neki sletio? Hehehe. Pa ide dalje, mislim moram da nastavim. Neko nezainteresovan bi napisao da si lepa, ja ću napisati da si velikim slovima prelepa. XX. Pa mi je komentarisao bio Sibilu moju bivšu ženu. O tome ćemo u trećem delu. Trećeg stand-upa, nemoj da pomislite o nekom drugom delu. Komentarisao najlepša u cijelom Tutinu. Pogodio lokativ, dečko. Pa ide dalje, jel taj poljubac za mene? Ma vidi ti nju, šalim se, super je sličica. Pa slikao neku sestru svoju, tu tetku i napisao pa kad ja slikam. Jesi lupala u kazan s medom kad si bila mala pa si tako slatka. Najlepše oči, komentar, nema veze što se ne video sisa, mislim grudio. Dobar ti je taj plišani meda u pozadini, gdje ga kupi? Ispod nekomu napisao peder, prvo primetio medveda, a ja sam samo video prelepu devojku, nema šta. Kada on napisao, dečko, samo sam bio duhovit, a da je ona lepa, to ne treba naglašavati, nema šta. Pitali su to isto sljedeće stvari. Da li piješ alkohol? Viski. Droga? Samo bijelo. Cigarete? Strogo sobranje. Kad nemam para, moram imam para. Prostitutke? Pa nekad. Svinjetinja? Ja, brate, ja sam musliman. Si ti normalan čovjek? Zbog takvih likova sam počeo da pušim travu, da se drogiram. Jer sam moćan, gavo. Vam me vi tripujete, jel kad pomenu travu, jel? Počeo sam, znači ubio sam 7 noć toliko da sam se bukvalno dopravio. I stao sam ispred ogledala i samo sam ovo radio, znači... Tu ulazi bika. Šta je Alene sine? A, rekao Alen. Dobro. To me je zanimalo. Ništa, silazim li stepenice dole. Opet imamo neku finu gospođu koja ima prelep osmeh. Sopran. To je dobro. Silazim, lego da spavam, urahatio se ja, lego. Kad samo se čuje. Ja je to 2 komarca. Karode, znači. Ona jedan diže pokrivač, drugi je peca. Teamwork. Ja, što si mi se ti primakao iza leđa. Ovako ću ko da recitujem. Šalim se, brate. Pecaju, brate, timski rade, znači to uđu kroz neki milimetar, neće da izađu kroz 80 prozora. Ništa, budi se, reko gleda televizor i čekaj. Napravim neku sačekušu, pozicionira se lijepo. Upalim televizor, prvi kanal, drugi, treći, kad televizija hapi. Ma neću da kažem pravo ime zbog autorskih prava, da me tužu. Pustio je emisija neka ljubavne, tragične priče. Nešto glumci, neka voditeljka, ona najavi to i to neka priča, najava. Muž prevario ženu sa ćerkom. Gadno. I sad se sprema taj njihov susret između muža i žene, će da pričaju. Ja sad očekujem, spremio se, ja zapalio cigaru, kolu, sad očekujem varnice, rov, ono, fight, kako se kaže? MMA.
Ja, sprema se, to ide pa ide Beethoven. To se gledaju opasno, znači kuku, rekao, sad će se poklat u emisiju, no uživeli se u lik i sad će se poklat, nebitno što je gluma. Sedaše žena, ovako oskudnih godina, ovamo neki čovjek iz okoline Vranja i sad puštaju razgovor i on ide ovako: oprosti mi ljubavi što sam to uradio. A zašto baš sa njom? Povuklo me ljubavi, oprosti mi, molim te. Nemoj to, molim te, više nikada ti se ponovi. Neće, ljubavi moja, znaš koliko mi značiš. Znam, ljubavi moja, volim ja tebe. Hoćemo li zaboraviti to? Hoćemo, ljubavi. Zagrli me. Hoću, mi zagrliš se. Ova moja mene, ja pogledam neku, ona u ćefino će da me zavije, znači. O heftu se svađamo, znači, za pogled. Nebitno. Dešava se. Na prvi i drugi stand-up sam uvek zaboravljao podelu pazaraca, ali stalno sam to zaboravljao, ne znam kako. To mi je bio, eto, neki fetiš. I ovaj put sam ono dobro zapamtio, skinuo i sve. Znači, prva vrsta pazaraca, da čujem. Seljak, bravo, aplauz molim vas za ovog gospodina. Dobit ćete posle kao nagradu ekspres dopunu. Oslijepe od ovija. Znači, seljak. Kad pomislim seljak, ja pomislim da je to jedan pošteni zemljoradnik. Političke partije, dobro, neću da kažem koju, da popijem čutek sa 4 ili 5 strana. Ali dobro, znači pošteni zemljoradnik koji obrađuje zemlju, koji muzikrave, koji prodaje sir i tako dalje. Seljak number 2. Nije seljače. Ali dobro, mali talentovan si, imaš ginde kad smiješ da dobacuješ tako mlad. Drugi deo seljaka, ta ti dođe ovdje oko pola 7 pred iftar i kako on izgleda. Rumen, number 1. Number 2, ima kosu ko, kako se zove onaj porno glumac? Da li beše James Dean? Nije, James Dean je pevač. Može i ko James Dean, znači onaj talas neki, ubije. Može neka linica, pošto je to bilo atraktivno tokom ovog svjetskog prvenstva. Dalje, košuljče, crno ili bijelo ili roze. Znači samo te 3 boje. Nema ni crvena, ni zelena, ni plava, crno, bijelo, roze. I obavezno ugraviran, oni cirkoni ugravirani, s nekim gmizavcem, neki zajebani gmizavac, aligator, aždaha, zmija, nešto tako. Jednog sam vidio, ja mislim da je bila šimpanza, ali nisam siguran, nije baš bilo definisano kako treba. Hele, imam ide sa čaršijom. Gledaj mi tu majlije. Ovo sam uzeo na Remi, Dinu Merlinu sad. Ide. Mačko, ajde dalje. Mače, čao. Pa ga tu neka izazne, kaže mu čao i, kada o njoj. A djoj to. Pa onda sedne, pocijepa jednu guaranu, jednu kahvu, pape dobije 2-3 kruga i jovo, nalovo, nadnovo. Natovo, da se vratimo normalu, ispao sam i seljaka. Opušteni likovi. To su ništa, nemaju banke u džep. Znači, laganice, znam njega drug, ha, brate, ćemo na kafu, imaš li para? Imam, ala, brate moj, danas, koliko imaš? 90. Sednu, ono, laganica, popiju kaficu, harem da izvedu jednom godišnje neku curicu na kafu, ono. Znači,
skroz opušteni, ne ogovaraju nikog, ne diraju nikog, kad je džabe ulaz na Pazarov stadion, utakmicu odu gore, halakaju i uživaju u životu na jedan skroman način. Mafijaši. Hoćemo večeras da se pare. Aj, tako ti la video stavi, ne mogu da ga zovem, bit ću ljepunjak. Gledaj ovo mene tako tijelo. Pa ja ću se okrenut, znaš da mu nisam na vidik, pa pogleda, ako pogleda, dobijem ljepu njega opet. Prati ga, nemoj ti jebem seme, prati ga, nemoj ti pobegam. Da samo jedan pogled je dovoljno da ga pošaljem na hiret, prati ga, požuri. Ne gledaj, dobro ne smije, znam ja to, ali ja to da proverim. Patroni. Ništa me ne gledajte. Nokia 101, s 2 kartice, Telenor VIP i S4, S5, nešto nije atraktivno, ne znam što. Oni, znači, ne može da vidi niko po čarši. To kad idu peške, prolete trgom, centrom, kada trče na hitnu, kada su im na boli drugi, oni trče gore, znači pričaju, pišu poruku, s njim pričaju, znaš no. Ne mogu da pričam, brate, pišem poruku, kad ću se? Pa stave. Prave račune, po 70-80 hiljada, fale se, ono, imaju striktno 2-3 slike na Facebook. A striktno, imaju po 17-18 lajkova i nemaju puno prijatelja, samo koliko poznaju. Zato imaju toliko lajkova. A ni dan danas, evo i Ramazan prođe, oni nisu naučili da se ne znam, piše odvojeno. Šta će? Dalje. Čaršijski. Nisam ni taj. Ja sam iz Krnjele. Okolina Sjenice. Krnjele. Sjeničaci imaju nolo. Oni su tu žive stara lučna, nova lučna parice. Šta ima još? Gdje su ove pitice ovo dole, gdje se slikavaju, gdje se okupljaju, muvaju i ostalo? Miloza. Ma nije tako, ne smijem da pominjem prava imena zbog autorskih prava i nekih tužbi i ostalo. Skontite. Oni naš tu žive, laganica, adu sednu na kavu, imaju po 100.000, dođe piju jednu kavu. Neće, naš, da se eksponira i to, lašim. I oni su meni veoma dragi. Eto,